Priznam. Da se nije me, nije me razgovorilo ni jedno. Moj da ti... Ono, mislim, nije bitno. Češ to? Da, sveti. Daj, reci. Šta tačno? Tačno šta te muči? Koji je problem? Šta je to danas? Nisam bio tu. Ajde. Ajde da krenemo od početka, brate. Ovaj, daj mi paljač. Prvo šta me muči, šta mi nije jasno, to za Aneli. Ja nisam pitala i nisam išla okolo, kao što si rekao, i pričala s ljudima, ni sa kim, sem sa Lukom, zato što jedino on može doći da popriča s tobom. S Mićom nisi pričala. Sa Mićom sam pričala. Nisi s Dačom pričala? Nisi sa Sandrom pričala? Pitam te. Dobro, Sandra i Luka su zajedno, brate. Zajedno, to zajedno, brate, jedan čovjek, to su dva čovjeka. Ne, bili smo zajedno, nas troje. Da li si ti njega zvala lično ili... Ja sam zvala njih mislim, sedeli smo u pušioni i rekla sam moram da te pitam nešto zato što bi željela ti da pitaš. Onda dođe i tebe da pita. I on je posle našeg razgovora otišao kod tebe i pričao sa tobom. Dobro. E, zato što ja nisam mogla da izdržim pritisak koji sam slušala konstantno u sobi. Ja nisam pitala nikoga ništa, svi su pričali u glas, Aneli je sama rekla, došao da me zagrli, tražio pomirenje od mene. Dobro, i sad šta je rekla sad? Aneli je to pričala po sobi. Dobro, a šta je rekla sad? Munja je psovo, svašta je rekao, ona kaže šta ja mogu da ga zagrlim kad ja hoću, ja mogu da budem... Naravno da nikom, da me ona nije grlila. Kim hoću, svašta. Situacija je bila. Ona je tako pričala, ceo dan. Ceo dan, mekeće odavden. Ja sam dole bio kod... A kako ja to nisam vidjela, sedela sam ovdje do pola dana? Naravno da nisi bila tu. Šta nisi bila, nisi vidjela? Ja od momenta kad ste se vi zagrlili, šta ste radili, ne znam, ja od tog momenta nisam izašla napolje. Ja do tada sam bila napolju. I čemu tebe gledala konstantno. Čemu ti pričaš, druže? Znači nisi bila napolju, Rašo je bio na zidiću. Dobro. I ona je izašla u izolaciji i smeškala se. I Anđela i Ana. A prije toga mi je mekećala. Ti čuš šta ti pričam? I kad je izašla, ovako. I ja mjesto, neću da je odgovorim, da je vređam, uvatim je tvoju ruku i smijem joj se. I ona ovako otrgne i ode. I to je to. Ide iz, sa ovog intervjua. I ovako mi kazuje. Ja sedim sa Lukom. Ništa ja, čutim i prolazi. Ovako ide, šete kao meni ovako. Ja ništa. I dolazi meni Luka s tom pričom da si ti kao ljuta si nešto vamo tamo da pitam tebe. Ja kažem kako jeste bilo. Crno pomirenje, druže, vređala me najstrašnije tebe, mene se ja mirim s njom. I to je meni cijel bilo abnormalno. Cijel dan me proziva, a posle toga što sam je za ruku ovako smijem se u facu, ona me pokazuje. Da tebi to deluje na pomirenje da ja tražim da se mirim s njom. Ona je ušla unutra. Ma pusti to što je ušla namjerno vas provocira, tebe da provocira. A ma oni su je svi napali, kako si mogla da ga grliš? A ona kaže, okay. To je korak jesam ti objasnio, ka pomirenju. Jesam ti objasnio u srcu. Ja nisam pitala nikog ništa. Oni su sami pričali. Ja nisam išla okolo. Dača je moj. Da li sam ja i Dača kad pričamo, Dača je moj. A kako se zove, Luka i Sandra su samo tu bili. Ja sam rekla Luki šta sam čula sve, da dođe i da pita tebe, je li to istina? I šta ti je rekao Luka? Da nije istina, da si je kao uhvatio za ruku. Potvrdio. I ja sam rekla, Anel ok, sačekat ću da se završi mirenje, da pričam s tobom. Nikako mirenje nije bilo, Aneli je potvrdila i to je to. Sad, ko je... Sad je potvrdila Ana, to. Da li je Anđela rekla, ja to ne znam, ko je šta rekao. One su pričale ispred mene u sobi. Nije to poenta priče. I demonstrirale priče. Mi. Nije to poenta priče. Ja sam tebi rekao i sinoć kad si sedla pored mene, što si takva, šta ti je, ti si onako... Mrtva, ladna, bila, ja vidim da je problem neki. Ja sam tebi rekao, ako ne možeš pritisak da izdržiš, ja raskidam. Završavamo svaku priču, ovdje, kako ćeš da nastaviš dalje, izvoli, tvoja stvar, ja sam uradio, ja sam izgubio, nisi ti ništa izgubila. Ajde, reci šta, grize te savjest. Kad si to shvatila, ti grize savjest? Ajde, pričamo sad otvoreno, pričamo i završimo. Nema priče, brate, nema,
I ja ne vidim pojetu više ostavljen je u bilo kakvom odnosu. Samo da te pitam, ajde dalje, šta se dešava? Šta, grize te savjest? Od kada te grize savjest? Ajde, brate, smeješ se, praviš mi problem, praviš mi priče, praviš mi opet ja priče, da vam sutra priče. Treba se mačujem s ljudima, gdje ti sad svi govore da si foliran, da si tako sve to je. Naravno, zbog realitija da si radila, to si sad ti napravila cijelu priču iz brku. Ja mogla si lepo rekla, meni bre. Da sačkaš, da mi kažeš da se odvojimo, kažeš tako i tako. A izvini, a kome sam šta rekla ja? Danas im s ovom pričom, si potegnula priču da ti hoće da se izvučeš iz ovog odnosa. Ja ništa nisam rekla. Druže, ja delam kao neko kako je došlo pričam. Do pitanja ovog večera? Ne znam. Ok, sprdaš se i dalje. Ja mogu da se okrenem i dodem. Verujem, završit ću razgovor s tobom, neću ni pričati. Verujem. Kapiraš da ti nisi ništa izgubila, ja sam sve izgubio u životu sad. Ja. Ja sam budala, ja sam najveći kreten. Razumiješ što sam uradio? Pitam te, kad te grize savjest? Ja nisam... Ja vidim tebe dva dana, kako se ponašaš, čoveče Boži. Kako? Ja nisam lud i glup. Kako ja imam 33 ponaša? Godine. Dobro, kako se ponaša? Ponaša se hladno i da te boli. Za stolom smo sedeli svaki put, sve normalno, sada i si odjednom hladna, totalno sediš, ne pomjeraš se, ne smješaš se, ništa ono što si radila. A rekla si mi kao, e sad ćeš ti kako me braniš, sad ću ti ja pokažem sve ove stvari, bio je snimak taj, sad ćeš viš kako se ja ponašam i da ti pokažem koliko je meni stalo do tebe. Da li si mi to rekla u krevetu? Istina, da. Istina. I šta je sad izjednom problem? Grize te savjest, jel tako? Nemo se nosiš s ovim svim. Ne, nego me smetaju par stvari kod tebe. Aj, reci koje. Evo, prvo je kad se svađaš nekim za stolom, ne završiš razgovor i svađu za stolom, nego nastavljaš... Joj, to je problem. Joj, ne, to je problem. Problem je zato što ne, ona onda posle ti sa tom svađom koju posle potenciraš, ona posle ja potencir... provlači da, mene, smeš, moju mamu, da tako, ne, nego mi je smešao kako se vrtiš u krug. Što ne sedneš normalno, ne, brate, mirno. Ti tačno me sprdaš i to je to. Evo sad iz ovog se sve vidi da me sprdaš. Evo ja ti kažem, završavamo brate, svaku komunikaciju. Brate, ne pričaš sa mnom ozbiljno. Svaka komunikacija, svaki evo, kontakt. A zašto ne pričaš sa mnom ozbiljno? Pričam, evo sad ti kažem, ozbiljno pričam. Neću da sedim. Nema potrebe da sedim, nervozan sam i to je to. A ja nisam. Nisi nervozan, tim se smeješ. Pa to ja se smejem na nervnoj bazi. Naravno, nervnoj bazi, da. Okej. Okay. Eto, više nećeš imati pritisak. Sklanjaš se od mogu mene, da završim ja, od tebe. Ja sve što sam htjela da ti kažem ili ne mogu? Aj, reci. Pošto odmah mi upadneš u učenik. Ne, ajde, reci, ajde. Brate, pošto se smeješ. Dobri... Nešto je smeš ovdje. Meni je žalosno. Sve što sam uradio sebi. Sve mi je žalosno što sam uradio sad. A šta si uradio? Kad vidim ajde. Šta si uradio, šta okay, radim. Okej, ajde, kaži mi šta. I koju priču prodaješ mi sad? Lepo mi reci, čoveče, to ću da dragi čujem. Šta Bože. Ti je šta ti je žao? Praviš priču sad ovdje, praviš priču da me sutra rešetaju i ovim si napravila da svi komentarišu da ti hoćeš da izađeš iz odnosa. Ja nisam da li to rekla. Druže, išla si i govorila po kući, čoveče, ja nisam svesna. Rekla nikome i da si ljuta zbog toga. Da si ljuta zbog toga i ja to je ja nisam izgovor. Govorila po kući, Anjeli je govorila ali, brate, po kući. Čoveče, ja sam sedela mirno i šminkala sam se. Išla si kod Miće, išla si kod Luke, kod Sandre, kod Savim si pričala. I praviš priču, tu jesi normalna, devoj. To sa Mićom nema veze sa Anjeli, bre. Šta je s tobom? Šta kakav Mića, brate. Šta si pričala? Ništa, pričala sam sa Mićom, rekao mi je da uopšte nije trebalo dođe do onog kako se zove što je došlo. Dobre. Ili razmišljam kako je mojim roditeljima levo desno. O tim stvarima nisam ušte pričala o Aneli, jesi ti lud. Dobre. Ja samo što sam pričala o Aneli je sa Lukom. I naravno Sandra je tu ne bi da pomisli nešto da ja muvam Luku, brate. Kako je da meni postavljeno pitanje? Normalno. Ma nema, ovo je završena priča. Nemoj da se glupiraš. Završena priča, s moje strane je završena priča.